Prvo da kažem da mi je beskrajno drago što sam ponovo u Skoplju i ponovo u Makedoniji, ja Makedoniju mnogo volim. Drugo, ja sam osoba koja kada da reč, samo vis major, odnosno viša sila, može da me natera da je pogazim. Ja nisam znala kada mi je Lidija pozvala na ovu konferenciju, nisam znala da će mi dan pre toga izaći knjiga premijerno u Srbiji, nova knjiga. Dakle, ja sam direktno iz Beograda, nakon čitavog dana televizijskih snimanja, potpisivanja preko 3 sata, doletela u Skoplje, jer prosto nisam htela da, ako sam dala reč, da je pogazim. Moram da kažem da u svojim knjigama glorifikujem ženu iz prostog razloga, apsolutno nisam feminiskinja, nemojte da to pomislite, imam i sina i supruga, ali mislim da ono što savremena žena, odnosno dama, može da izdrži, da to ne može ni jedan muškarac. Jer istovremeno se od savremene žene danas, odnosno dame, se očekuje da bude besprekorna majka, da bude posvećena supruga, da bude uspešna poslovna žena, da joj kuća bude u savršenom redu, da postigne apsolutno sve što se pred nju postavlja kao prioritet ili kao zadatak, a pritom tako malo vremena ima za sebe. Ja imam punih 49 godina, dakle u 50. sam, ja sam tek u svojoj 45. godini se usudila da kažem ne želim, neću, ne mogu, sad je bilo dosta, gde sam tu ja? Moj izbor, lični izbor, nikome na to nije terao, je bio da čitav svoj život podredim deci, porodici, suprugu i da istovremeno gradim karijeru i na tom putu sam negde sebe izgubila. Ja ne želim da se to desi ni jednoj ženi. Dakle, okrenite se sebi i svom unutrašnjem ja. Ako ste vi srećni, svi će oko vas biti srećni. Ako vi niste srećni, niko neće biti srećan. Dakle, nemojte zaboraviti da budete srećni, a sreću čine male stvari. Sreću zaista čine male stvari. Meni je dovoljno da se moj suprug posle 25 godina braka pojavi na vratima sa narcisima koje je kupio na pijaci i ja sam tog dana srećna. Dakle, samo malo pažnje, malo više ljubavi, draga gospodo. Nama je potrebno toliko malo da bismo bile dame i da bismo bile savršene majke, supruge i žene.